ništa. Hajde da se igramo. Da se igramo? A kako? Evo, evo ovako. Ja ću da ti postavim pitanje, a ti da pogodiš iz koje je bajke. Pogodit ću sigurno, pucaj. Evo ovako. Ogledalce, ogledalce moje, lepotica prva na tom svetu, ko je? Najlepša si i najdraža, o kraljice naša, ali Snežana u kućici patuljaka i zvezdano gaja te lepotom 100 puta premaša. We take the